To je važno istaći, a utakmica je tek sada nastavljena, da je Crvena zvezda primila gol u 11. minutu posle 750 minuta. Glazer je bio dugo nesavladan. Na sedam poslednjih mečeva gol razlika Crvene zvezde 20-0, ali Partizan je uspeo da postigne gol. Sada Partizan u naletu, Severina raspoložen. Znate da je brz, ali nije mogao protiv odbrane Crvene zvezde, koja sada napada. Može li Zvezda preko Šerifa nešto da učini? Ubačena lopta, ali pogrešio je sa leve strane, želeo najbolje po crveno-bele, nije uspeo. Lopta će biti, koliko vidim, za Partizan, kome ova stanka svakako nije prijala ni značila, niti će mu doneti ploda. Nekako smo se svi distancirali od fudbala u ovom delu drugog poluvremena. Navijači su to što jesu, mora sa njima očigledno da se radi, da se puno priča, razgovara, ukazuje, da bismo došli do navijanja koje je prikladno u ovakvim situacijama. Ali to je deo našeg fudbala. Teško se mirimo sa tom činjenicom. Crvena zvezda je izbacila loptu daleko od svog 16-terca. Partizan je vraća Severina još jednom. Njegov centar šut u bekovski prostor, ali Glazer vrlo siguran. Istrčao, uhvatio loptu, odmah je prebacio do Mijailovića. Mijailović na desnoj strani. Zvezda u naletu. Nije imala pravih rešenja, zato je izgubila loptu. Partizan sada kombinuje, ali arbitar se oglašava. Biće lopta za Zvezdu. Da li ona završila u autu? Jeste. Pokazuje arbitar. Još je dim prisutan, ali mislim da više smeta navijačima da prate zbivanja na terenu, nego igračima koji su dole u dimu. Naravno, nije im lako da dišu u ovakvoj situaciji. Akcija Crvene zvezde po desnoj strani, nekako je i tempo opao i zaista su navijači načinili štetu. 173. večitom derbi, ubačena lopta u 16-era, centar šut, dugo je putovala, dovoljno dugo da Partizan postavi odbranu, da se odbrani, da pokuša protiv udar koji nije uspeo, bar je za sada. Može li Goh nešto da ispravi? Pokazuje arbitar Pavle Ilić da je lopta za Partizan. 5-6 metara od sredine terena u polju Partizana, koji će u drugom poluvremenu napadati prema južnoj tribini stadiona Rajko Mitić. Rekli smo, već solidna popunjenost s obzirom na cenu ulaznica. Još jedna dimna bomba na terenu, Partizan u naletu. Može li Partizan do pogotka? Stvara se prilika. Severina, Severina šutira gol! Kakav gol Severine! Majstorija! Od stative u mrežu, 2-1 za Partizan u 56. minutu. Fudbal se igra za golove. Zvezda imala više loptu u nogama. Imala je više udaraca, više opasnih napada. Ali je Partizan znao i ranije da ugrozi Zvezdu. Sada Severina posle duge akcije iskosa sa desne strane prihvata loptu. Čini se da je ranije bilo boljih rešenja za Partizan. Lopta je na kraju došla i sretno do Severine, koji je iskosa zaista sa puno osjećaja šutirao. Visoka lopta koja je na kraju pogodila stativu, ne raklje, ali nije to bilo daleko ni od toga, i odbila se u mrežu. Pokušao je naravno Glazer da interveniše, uradio što je do njega, ali i suviše to bilo precizno. Majstorski Partizan u ovim trenucima zajedno sa svojim navijačima slavi, a znate otprilike kako, upaljene baklje, opet će možda biti stanka. 57. minut je u toku. Vidjet ćemo razgovor sada i arbitra, hoće li biti promjena
Jedna je već načinjena u timu Crvene zvezde, već smo o tome govorili, Čiga je na terenu, očekujemo nove promene, a Pavle Ilić očigledno u razgovoru sa svojim saradnicima proverava kakva je situacija što se tiče bezbednosti. I dalje su baklje prisutne, pogotovo ispod južne tribine. U ovim trenucima Partizan u novom naletu i zaista ono što nas raduje kada su igrači u pitanju, i prethodni i ovaj derbi na željenom nivou. I čestitke i za jedne i za druge, ali pre svega za fudbalere Partizana koji ste zaista sjajno bore i još jednom pokazuju da se ne dešava često da favorit na papiru bude bliži trijumfu. Ovog puta Partizan je tim koji je iznenadio Crvenu zvezdu, rekao bih u svakom smislu. Zvezda u novom napadu, udarac, lopta pored stative u gol aut odlazi, šutirao je Kanga. Izmenu ekipe Crvene zvezde umesto igrača sa brojem 8. A sada će priliku u drugom poluvremenu dobiti Aleksandar Kataj. Najavljivali smo na početku našeg prenosa da će Kataj dobiti šansu u drugom poluvremenu i upravo se to sada čini od 58. minuta meča, ali shvatite uslovno ovo 58. minut, znate već da je bilo skoro 5 ili 6 minuta prekida na početku drugog poluvremena zbog dimne zavese, zbog petardi baklji i sigurno je da će najmanje 5 minuta biti nadoknađen ovaj derbi. Gledamo Alberta Nađa koji predvodi ekipu Partizana. Sigurno da i on ima veliki motiv i da je na stalnoj vezi i on i njegov kolega Bojan Zavišić sa šefom stručnog štaba Igorom Duljajem, koji verujem putem telefona daje sugestije ili neke neophodne informacije kada je reč o igri Partizana. Za sada sve deluje onako kako crnobeli žele. Napada Zvezda po desnoj strani, usledio je centar šut, stvara se prilika, odbranio je Krunić. Velika šansa za Zvezdu, još jednom centar šut, šta će biti od svega, odbranio se Partizan. Zvezda propušta šanse, Zvezda koja ima veći posed lopte, a Partizan vodi sa 2-1. Ali to je svakako lepota derbija. Sada novi udarac igrača Crvene zvezde, šta će biti od svega, gol aut. Šutirao je agilni Stamenić. Prethodna akcija, isti igrač je bio akter, centralna lopta, NDA je bio taj fudbaler koji je glavom pokušao da savlada Krunića, koga smo već hvalili za odbrane tokom prvog poluvremena. Nije se uplašio derbija, ima solidno iskustvo i u ovom 59. 60. minutu meča uspeo je da spreči fudbalere Crvene zvezde da dođu do izjednačenja. Sada Zvezda samo kratko kontroliše loptu, ali Partizan je osvaja, kreće napred, pokušaj da se uposli Goh, nije to prošlo. Dobra odbrana Crvene zvezde, Stamenić, odnosno Dragović, kapiten tima, podigrava do Hvanga. Hvang šalje loptu na desnu stranu i sada fudbaleri Crvene zvezde traže pravu priliku, a pratim i šta se dešava na južnoj tribini stadiona Rajko Mitić. Još uvek lete baklje na atletsku stazu, ali taj dim se vraća tamo prema navijačima Partizana, jer duva sa severne na južnu stranu. I svakako da je puno posla za vatrogasce i za organizatore ove utakmice. Slobodan udarac je dosuđen sada za Crvenu zvezdu u 61. minutu derbija. Pri vodstvu Partizana od 2-1 stvara se pozicija da se uputi možda i direktan udarac ka golu Partizana, ili će to biti centar šut. U svakom slučaju kod lopte je Korejac Hwang. Pokazuje šta će uraditi, šta će izvesti. Na ivici kaznog prostora najveća grupa fudbalera dva tima. Hwang zalet, centar šut, istrčava Krunić, sudar sa jednim svojim saigračem, vrlo nezgodno i neprijatno. Da li je to bio Castillo?
Nadajmo se samo da neće biti ozbiljnija povreda fudbalera Partizana koji je ostao na travi, prekid meča. Mislim da je reč o Kastilju, ali svakako reći vam to ovog trenutka. Posle centar šuta Hvanga istrčao je Krunić i onako rukama i ramenom i telom zakačio po glavi Kastilja, koji je ostao na travi. Odmah su tražili intervenciju lekara i fizioterapeuta fudbaleri Partizana i to se sada i dešava. Da poželimo da se ne radi o ozbiljnoj povredi fudbalera Partizana, ali u tom žaru borbe i ovo se dešava. A ostali igrači Partizana svakako traže priliku da iskoriste ovo, da se osveže. I ovo drugo polovreme zaista nesvakidašnje, malo igre, previše prekida i zbog ponašanja navijača i zbog onoga što smo pratili na terenu, ali Partizan svakako može da bude zadovoljan jer je to kratko vreme što smo gledali igru na terenu uspeo preko Severine da postigne taj pogodak u 56. minutu meča i da dođe ponovo do prednosti od 2-1. Vodio je Partizan i u 11. minutu, strelac Baždar posle centar šuta Stojkovića, Baždar glavom savladao Glazera, a Zvezda izjednačila u 16. minutu pogodkom Kange sa bele tačke. Još uvek se ukazuje pomoć Kastilju koji leži tu ispred svog gola, ispred gola Partizana, posle sudara sa golmanom Milošem Krunićem. Kastilju je ostavio sasvim solidan utisak, on je jedan od igrača koji mora da trči od kaznog prostora do drugog kaznog prostora, dakle pokriva tu sredinu terena, iznosi loptu, kvari igru protivnika, dakle jedan veoma bitan igrač u redovima crno-belih. Iako ne igraju večeras u crno-beloj opremi, znate već o čemu je reč, klubska boja. Partizan igra u jednim modernim dresovima, bordo boje, a Kastilho se pridigao, dobije udarac u glavu i ne znam koliko će moći da pomogne svojoj ekipi, jer je dobio udarac i u nos. U svakom slučaju mislim da mu lekar Partizana sugeriše da nikako ne nastavlja ovaj derbi, iako Kastilho ima želju da se vrati na teren. Ne znam koliko će moći u ovakvoj situaciji, kada je dobio tako snažan udarac u glavu, da pomogne svojim saigračima. Vidjet ćemo da li će napustiti teren ili će se vratiti u igru. U svakom slučaju Partizan za sada sa desetoricom, a Zvezda lagano organizuje napad sa centra igrališta pri vodstvu Partizana od 2-1. Slična slika kao i na prethodnom derbiju. Zvezda ima više prilika, veći posed lopte, Partizan u prednosti. Zvezda prednost juri, jednom je stigla, hoće li i drugi put. Vidjet ćemo, ima dovoljno vremena, ali u svakom slučaju Partizan je u oslabljenom sastavu ostavio zaista odličan utisak. Crvena Zvezda u naletu, kontroliše loptu, ali svi igrači dosta solidno pokriveni. Koliko možemo da vidimo, Zvezda po levoj strani, zastala je, nema rešenje. Akcija koja dugo traje, Partizan disciplinovan u fazi odbrane, čeka praktično šta će to uraditi Crvena Zvezda, usmerena akcija na desno krilo, centar šut, Krunić je još jednom boksovao, lopta samo do fudbalera Crvene Zvezde i dalje se nastavlja akcija, usmerena na levu stranu, još jedan centar šut, šansa ništa. Dobar pokušaj glavom, Šerif još jednom, imao je nekoliko prilika. Umesto igrača sa brojem 21 Kastilja, u igru ulazi igrač sa brojem 45, Dante Stjepanović. Čuli ste, Stjepanović dobija priliku, prinudna izmena, stručni štab Partizana nije imao kud, a priprema se da uđe na teren i Saldanja. I to je dobra vest za navijače Partizana uoči polufinala kupa, ne samo večeras.
Saldanja se dugo oporavljao. Šteta je što Saldanja nije igrao u prethodnom periodu. Partizan bi imao više bodova. Nema takvog napadača Crvena zvezda. Da ima, možda bi Zvezda bila i u evropskom proleću. Svakako bolji napadač od svih napadača Crvene zvezde. Dozvolite mi da kažem ono što mislim. Saldanja koji je došao u Partizan zahvaljujući Igoru Duljaju i njegovim vezama sa Šaktjorom. Napada Zvezda po levoj strani, Kata i Magiko, ali od svega samo korner. Zvezda pritiska, traži izjednačenje. 68. minut. Ovde još ima puno da se igra. Priželjkujemo barem još ovoliko golova. Do sada 3. Neće valjda stati gole Ada na stadionu Rajko Mitić. Zvezda u naletu. Zona šuta. Partizan se odbranio. Može i da napadne. Po desnoj strani. Hita Severina. Ima više rešenja. Šta će uraditi? Može i da šutira. Asistencija. Ponovo Severina. Na vreme istrošao Glazer. Igra se brzo. Moderno. Lopta čas na jednoj, čas na drugoj strani. Šteta što su navijači malo usporili tempo, što smo ispali svi zajedno iz ritma. I igrači i svi mi koji pratimo utakmicu, pa i navijači, ali fudbaleri su najbolji deo večitog derbija i to je samo pokazatelj da Crvena zvezda i Partizan mogu više. Magiko, Kataj u prilici. Krunić još jednom. Krunić polako postaje jedan od junaka. Evo sada novog centra šuta. Šansa je opet Krunić. I dalje traje akcija Zvezde 2-2. Sjajno je branio Krunić na kraju 2-2. Kakav pritisak Zvezde. Magiko, Kataj. Ništa bez njega. I verujem da će se goleada nastaviti. Malo je 4 gola za ovakvu utakmicu. Imao je i sreće Kataj da mu se lopta odbije. Iz blizine je uspeo da savlada Krunića, koji je još jednom briljirao na golu prethodno. Samo da sačekamo da vidimo da li je sve bilo čisto. Imao je priliku Šerif, na kraju Kataj, bukvalno sa metar dva glavom, samo je zakucao loptu, ležerno, opušteno, kao na treningu. Ako je sve u redu što se tiče ofsajda, rezultat je nerešen, 2-2, očigledno čekamo. Da vidimo šta će reći VAR soba. Pavle Ilić koncentrisan blizu centra. Igrači čekaju njegovu konačnu odluku. Na semaforu ispisano 2-2. Kata i strelac. Još da vidimo da li je bilo regularno. Centar šut sa leve strane. Sjajna prilika za Šerifa. Još bolja intervencija Miloša Krunića koji brani odlično. Govorili smo da ima iskustva, da je dugo bio u Zemunu, da je čekao priliku u Partizanu, trenirao, bio strpljiv, dobio ugovor na kraju i pokazalo se da je procena Igora Duljaja bila prava. Ono što je uradio Kata je na kraju, samo je sa metar dva loptu glavom prosledio u mrežu. Miloš Krunić nije mogao da odbrani. I dalje neizvesnost, što znači da odlučuju milimetri. I tako nam se i učinilo. Ako je ofsajd, mali je ofsajd. Vidjet ćemo ko će u ovoj situaciji imati više sreće. Da li Crvena zvezda ili Partizan. Mi ćemo strpljivi, znate, ovako je i u fudbalskoj Evropi, u mnogo bogatijim zemljama. Čeka se nekad. Ti minuti traju kao večno za navijače i jednog i drugog kluba, ali u nameri, u želji da vidimo šta se dogodilo. Ofsajd pozicija. Ostaje 2-1 za Partizan. Milimetri su odlučivali. Očigledno u ovoj situaciji ofsajd nije veliki,
ali jeste ofsajd. Meni se u prvom trenutku učinilo da jeste, ali sam sačekao, jer je teško proceniti i arbitru na terenu i njegovim kolegama, pa čak i kolegama u VAR sobi. Potrajalo je, boga mi, poprilično. I dobro je da je tako, da traje, da dođemo do pravde. Jer to je valjda i svrha VAR tehnologije, šta drugo. Mada svašta gledamo u ligama petice, toliko nepravdi zbog VAR-a, pa onda to malo poredim sa našom Superligom. Stalno kritikujemo sudije, a šta tek reći za arbitre širom starog kontinenta u najjačim ligama, pa tu ima grešaka koliko hoćete i u Premier ligi, u Primeri, u Francuskoj, Italiji, Nemačkoj. Još su naše sudije i solidne. Čekamo nastavak. 2-1 za Partizan, 73. minut, to više vreme nije važno. Ko zna koliko ćemo gledati nadoknadu, možda i više od 10 minuta. Gust dim i dalje i sa jedne i sa druge strane, bakljada, ta naša stara boljka, igrači se hlade na terenu, nije im lako. I mi ispadamo iz ritma i navijači na tribinama. Tako da ovo što se dešava nije za diku, nije za ponos, ali je deo kolorita, kako se to obično kaže, u nadmetanjima večitih rivala. Mi večeras imamo, eto da iskoristim priliku, ne znam da li ću kasnije moći od šansi i golova da vam kažem, da je trener Zvezde Vladan Milojević večeras 200. put na klupi Crvene Zvezde. 146 pobjeda do večeras, 32 remija, 21 poraz. Imao je dve grupne faze Lige šampiona, proleću Ligi Evrope i 44 evropska duela i po tome rekorder Crvene Zvezde. Od povratka 12 utakmica, 11 pobjeda, 1 remi. Vidjet ćemo šta će biti večeras. Što se tiče učinka Milojevića u večitim derbijima, imao ih je 8, 2 pobjede, 5 remija, 1 poraz. Napada Partizan preko Saldanje. Saldanja je dobio udarac, razgovor sa Đigom. Biće valjda sve u najboljem redu. 75. minut na semaforu. Crvena Zvezda 1, Partizan 2. I odavno nismo prisustvovali ovakvom derbiju. U drugom poluvremenu praktično igralo se možda 7-8 minuta. Sve ostalo proteklo je u prekidima zbog bakljadi, dimnih zavesa, petardi, zbog ukazivanja pomoći dva puta fudbalerima Partizana, zbog VAR tehnologije. U svakom slučaju malo se izgubio taj tempo koji smo gledali u prvom poluvremenu, ali Partizan odoleva Crvenoj Zvezdi. I ne samo da odoleva, već povremeno iz kontranapada deluje veoma, veoma opasno i rekao bih da je Partizan i taktički veoma dobro odigrao, iako je Crvena Zvezda imala veći posed lopte, ali imala slabu realizaciju, a crno-beli manje pokušaja, manje udaraca ka golu protivnik, ali iz tog drugog plana nekako su tražili pravu priliku i uspeli su da je pronađu i u 11. i u 56. minutu, kada je zaista Severina postigao vrlo efektan pogodak. Dakle, Partizan je dva gola postigao iz igre. Crvena Zvezda iz igre još nije postigla gol, ne računajući onaj koji je poništen. A sada pratimo akciju Zvezde po levoj strani. Loptu kontroliše Ivanić. Ivanić je ušao u sredinu, onda odigrao do Stamenića. Dragović loptu do Đige. Điga na položaju levo krila, pa je pronašao Hwanga. Hwang još jednom vraća loptu do kapitena Crvene Zvezde. Pa se akcija sa leve usmerava na desnu stranu. Tamo deluje uporni Bukari, koji se čini se malo i umorio, a bio je jedan od najboljih na terenu tokom prvih 45 minuta. Partizan je uspeo da se odbrane, ali samo za kratko, i sada ćemo sigurno u finišu utakmice gledati veliki pritisak Crvene Zvezde.
koja će učiniti sve ne bi li izjednačila, ali sa druge strane i Partizan ima svoje adute jer bi mogao iz kontranapada možda sa još jednim golom da reši pitanje pobednika u ovom 173. prvenstveno večitom fudbalskom derbiju. Sada je loptu osvojio Goh, pa je pronašao Saldanju. Saldanja pored dvojice, trojice, prekrša igrača Crvene zvezde. A ono što nije dobro, to je što Saldanja širi ruke. Sudija Ilić je odmah bio tu na mestu događaja, pokazao da se radi o prekršaju i nema razloga da Saldanja protestuje. Priprema se dvostruka izmena u redovima Partizana. Priliku će dobiti Aleksandar Filipović sa brojem 26. Kalulu će takođe na teren, a jedna izmena će biti u redovima Crvene zvezde. Stojković je napustio meč, umesto njega igraće Aleksandar Filipović, a Kalulu je zamenio Goha. To je što se tiče Partizana, kada je reč o Crvenoj zvezdi, priliku će dobiti Olajnika, što znači da trener Milović sve karte baca u napad, a teren je napustio Marko Ivanić. Na semaforu stoji da je počeo 79. minut meča, Partizan i dalje vodi sa 2-1. Strelci Baždar i Severina, za Crvenu zvezdu Kanga sa penala. Napad gostiju po desnoj strani, uporan je Saldanja i koji jeste bio povređen, ali čini se da ima dosta snage i vrlo je opasan po toj desnoj strani. Kažem 79. minut, ali sigurno jedno 7-8, možda i svih 10 minuta moraće sudija Ilić da nadoknadi po isteku ovog 90. minuta meča. Partizan je sada uspeo zbivanja da preseli ispred kaznog prostora Crvene zvezde, pa je tu kombinacija blizu kornerske zastavice. Ko će uputiti centaršut? Fudbaler koji je dobio priliku nastavku meča, Aleksandar Filipović, ta će biti od svega ipak aut za ekipu Crvene zvezde. Ono što će Partizan sada želeti, to je da što više nekako iskontroliše zbivanja na svom delu terena i samo povremeno će tražiti priliku da napadne gol Crvene zvezde, a domaćin čini sve da ofanzivom šansama pripreti ozbiljnije golu junaka derbija Miloša Krunića. Sada se lopta vraća na 17 metara, jedan pa drugi udarac, dva bloka igrača Partizana, koji je uspeo nekako da se odbrani, ali kapiten Crvene zvezde ponovo osvaja loptu, odigrava do Kataja, Kataj udarac, slabo je to učinio, laka intervencija odbranih fudbalera Partizana i sada se stvara prilika da crno-beli organizuju kontranapad, međutim teško je proći pored mnogo igrača u crno-belim dresovima, pa lopta mora da se vrati do Krunića, golmana Partizana koga smo već mnogo hvalili. Posle jedne greške odbrane Crvene zvezde, Partizan u napadu, evo prilike, centar šut, sad će biti od svega korner za Partizan. Dakle, Partizan nekako traži svoju šansu, iako je Crvena zvezda dominantna kada je reč o posedu lopte. Sada je u prodoru bio Kalulu, odmoran igrač koji je ušao u drugom poluvremenu, usledio je centaršut, ali Mijailović je bio tu na 5 metara od svog gola i u padu loptu je izbacio u korner. 5-1 u kornerima za Partizan, a ono što je najbitnije u golovima, vojstvo crno-belih od 2-1. Korner se izvodi sa desne strane kod lopte za hit. Centrirao je prema prvoj stativi, dobro interveniše odbrambeni fudbaleri Crvene zvezde, ali Partizan napada sada preko Kalulua, koji je nekako malo nespretno podigao loptu, centrirao u 16 terac, ali neće biti ništa od ovoga. Prekršaj igrača Partizana i žuti karton zbog šutiranja lopte za... Da vidimo samo koga, ko je dobio žuti karton, fudbaler sa brojem 36, Bojan Kovačević. 82. minut derbija, Partizan i dalje vodi sa 2-1.
69% poseda Crvene zvezde, a rezultat kazuje da je Partizan uspešniji. I to je fudbal. Mnogo više pokušaja Zvezde, udaraca na gol i pored gola, ali to u fudbalu ne znači puno. Pratimo i elitnu scenu, Ligu šampiona, Ligu Evrope, Ligu konferencija, tako je i u tim takmičenjima, igra se za gol više. Zvezda napada, Olainka po levoj strani, zahvalan fudbaler koji se puno bori, koji želi, ali nekako nam se čini da nije uspeo da ostvari karijeru u Srbiji kao što je to bilo u Češkoj. Možda nije bilo ni dovoljno strpljenja trenera kada je on u pitanju, dovoljno vremena na terenu. Sada Kataj, pa Olainka na levoj strani, centaršut samo do fudbalera Partizana koji lako rešavaju ovu situaciju. Izbacili su loptu u aut na drugu stranu, ne žele da rizikuju kao što su to činili u prvom poluvremenu kada su nespretno primili gol. Zvezda u naletu po desnoj strani, izblokiran pokušaj, bit će aut u visini bekovskog prostora. Ima još puno da se igra, 83. minut, ali uslediće duga nadoknada. Vidjet ćemo koliko će Pavle Ilić pokazati. Vrlo brzo Crvena zvezda u naletu, naravno da se ne predaje. Crvena zvezda centrira, Partizan se brani. Jednom udarac iz daljine pored gola. Možda malo i pretenciozno od kapitena Dragovića. Želeo je da savlada Miloša Krunića, ali nije to bilo ni blizu gola. Nije morao Krunić da interveniše. Dragović je preuzeo odgovornost. Kada govorimo o strelcima Crvene zvezde, već smo naglasili da su na vrhu ujednačeni, da nema strelca koji se posebno ističe golovima, i to je nešto što nedostaje Zvezdi ove sezone, posebno u važnim utakmicama kakva je ova večerašnja. A podsjetit ću vas na priču o tome da Zvezda u ključnim utakmicama nije pobeđivala ove sezone, u večitim derbijima i u nadmetanjima sa ekipom Young Boysa, posebno na meču u Bernu, mada je igrala dobro. I sada će s pravom, ako rezultat ovako ostane, navijači pitati, pa dobro, jeste titula blizu, ali mi u velikim utakmicama ne pobeđujemo. Napada Zvezda po levoj strani, pokušava uporno, može li sada da probije? Vrlo je teško, Partizan se vratio, dobro se čuva, lopta na drugu stativu, stvara se velika gužva. Ko će se najbolje snaći u gužvi? Krunić, još jednom lopta, nije u mreži. Mada se učinilo da posle odbitka ide ka mreži, ali nije završila u mreži. Biće još jednom komplimenti za Miloša Krunića. Ne veruje Bukari šta se događa. 85. minut, još jedna propuštena prilika. Posle centaršuta sa leve strane, bilo je sve blizu. Stamenić sa loptom, udarac sa distance. Kako je samo uz pomoć stative odbranio Krunić. Potom i Bukari još jednom sa peterca, ali lopta, kada je u pitanju Bukari, neće u mrežu. Mnogo je bolje igrao Jesenas. Kakve njegove partije, ostalom znate da je trebao da ode u Ameriku za velike novce. Pala mu je i cena, nije više 10 miliona, sada samo 7. Pala je cena Ivaniću, nije više 9 nego 6, ali generalno Crvena zvezda puno vredi na tržištu. Gotovo 70 miliona evra, Partizan 36 miliona. E, sada vi recite da li odlučuje novac ili srce, želja, htenje, volja. Partizan i sa pobedom, iskren ću biti, pa ću reći, možda ćete mi zameriti, teško će do titule. Mnogo veće šanse Partizan ima u polufinalu kupa za nekoliko dana. U toj jednoj utakmici da izbori finale i da se domogne pehara koji mu je baš potreban, jer je posrnuo pogotovo na finansijskom planu. Kada su igrači u pitanju i trener Dulja i njegovi saradnici,
u sve nesporazume, komplimenti za veliku želju. Nije lako raditi Partizanu u ovakvim okolnostima. Napada Zvezda po levoj strani, opasno je, ali prejako. Prejak, centar šut. Ko je to mogao da prihvati? Ola Inka, sve dobro, brzo, ali presnažno, prejako Ola Inka. Da bi neko mogao tu loptu da zahvati, želao je da naravno pronađe Šerifa koji je bio u naletu. Šerif je već postigao u Zvezdi 7 golova. Nametnuo se i svojom pojavom i odnosom prema defanzivi, ne samo ofanzivi, ali realno Zvezdi za narednu sezonu treba rekonstrukcija u napadu, ne samo kada je u pitanju Šerif NDI, nego i Kraso, pa ako hoćete i Ola Inka. I ponoviću, Zvezda nema napadača kao što je to Partizanov Saldanja, ni blizu. Zvezda u naletu po levoj strani, pa je lopta prebačena desno, sada u sredinu, zona šuta, 16 terac, ali Partizan se još jednom odbranio u 88. minutu i sada verovatno navijači Partizana najviše razmišljaju o tome koliko će trajati nadoknada vremena, priprema se nova izmena. Umorio se Severina, prilika za Natka, koji će odmoran dočekati nadmetanje u kupu i to je vrlo važno za Partizan Igora Duljeja. Severina odigra odličnu utakmicu, ne samo zbog pogotka, bio inspirisan od početka i taj pogodak koji je postigao od stative se lopta odbira u mrežu je samo logična posledica njegovog pristupa i njegove velike želje. Zvezda u velikim problemima. Jeste blizu titule, ali očigledno sa Partizanom ove sezone ne ide i teško da će Zvezda stići do pobede nad Partizanom ove sezone. Vidjet ćemo da li će stići do remija. U svakom slučaju lagano ulazimo u finiš ove utakmice. Jeste da ističe 89. minut. Šansa za Zvezdu, udarac i gol, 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 gol. Ali protesti fudbalera Partizana. Zaista Zvezda je uspela posle akcije po desnoj strani, ali možda se radilo i o prekršaju. Vidjet ćemo u svakom slučaju, usledit će nova intervencija VAR sobe. NDI je na početku 90. minuta meča uspeo je da savlada Krunića. Akcija Crvene zvezde išla je desnom stranom. Onda je lopta došla do NDI-a, a da li je bilo prekršaja ili ne, po proceni Pavla Ilića nije bilo. Ne znam u ovoj situaciji da li interveniše VAR, mislim da ne. Verovatno je bio prekršaj jer je odgurnut kapiten Svetozar Marković i mislim da je ovo greška arbitra Ilića. Ali mislim da može VAR da interveniše u ovoj situaciji i verovatno će uslediti opet taj prekid. Jer gotovo celo drugo polovreme gledali smo prekide i sada je sve u rukama arbitara u VAR sobi. Oni će posle detaljnog pregledavanja snimka odlučiti o tome da li je ovaj gol Crvene zvezde regularan. Jer Zvezda jeste postigla još jedan gol, Kataji u 69. minutu meča. A sada čekamo ishod ovog pogotka NDI-a. Dakle, kao što smo i rekli, kolega Bigović i ja, 15 minuta će biti nadoknade vremena u ovom derbiju. Da vidimo šta kaže VAR. Da li je bilo prekršaja nad Markovićem. Kada se ovako pogleda, čini mi se očigledan prekršaj NDI-a. I teško je fudbalerima Partizana kada se u večitom derbiju nešto tako desi. Sada će sudija Pavle Ilić verovatno otići da pogleda snimak.
Iako se čini da je dobio sugestiju iz VAR sobe da nije bilo prekršaja, ja mislim da nema razloga za ovo u situaciji kada je nešto neizvesno na ivici kaznenog prostora i kada se čini da je očigledan faul, ali očigledno potvrda iz VAR-a da je izjednačujući gol Crvene zvezde regularan, iako se sa našeg reporterskog mesta čini da je bio prekršaj NDI-a. Dakle, u tom odsudnom, jer to je ključni trenutak ove akcije, Kovačević je odgurnut i sada je jako teško fudbalerima Partizana da se pomire sa tom odlukom. Logično, očigledan prekršaj, to je utisak sa moje komentatorske pozicije i čudi me da nisu intervenisali iz VAR sobe, ako već se nije oglasio Pavle Ilić, i verujem da će biti mnogo diskusija oko ovog izjednačujućeg gola Crvene zvezde. Nema potrebe za tim, Zvezda ima 7 bodova prednosti, može rasterećeno da igra ovaj play-off. Mislim da je arbitar morao drugačije da postupi u ovoj situaciji. I zato se ne nastavlja još utakmica, zato ćemo tek gledati, dakle, još 15 minuta ovog derbija. Dakle, ima vremena da se stvari promene, ali vidjet ćemo u nastavku kakvoj atmosferi će se igrati ovaj večiti derbi koji je na neki način pokvaren u finišu ove utakmice. Rezultat je 2-2, još 15 minuta nadoknade vremena, onda možete misliti, ja ne znam, ovo je verovatno i rekord u srpskom fudbalu, nije bilo do sada zaista nadoknade vremena od 15 minuta, bilo o čemu da je reč. Partizan je oštećen u ovoj situaciji, iako me VAR demantuje, a valjda je VAR tehnologija jača od ljudskog oka, ne znam. U svakom slučaju, dugo komentarišem, drugo pratim utakmice i mislim da je sudija Pavle Ilić pogrešio u ovoj situaciji. U svakom slučaju, rezultat je 2-2, strelac, NDI je 90. minut, još 15 minuta večitog derbija. Partizan je vodio sa 1-0, sa 2-1, a sada Crvena zvezda u velikoj psihološkoj prednosti. Zvezda koja ima veći posed lopte, ali slabu realizaciju. Partizan je nekako bio spretniji, branio se, tražio priliku iz kontranapada, ali ima mnogo još da se igra. Još 14 minuta do završetka ovog derbija, a Zvezda u naletu. Lopta je na desnoj strani, traži se prilika da se uputi centar šut. Svi fudbaleri Partizana su u kaznenom prostoru, lopta se vraća na oko 25 metara, pa dolazi do Stamenića. Stamenić u akciju uključuje sada Hwanga, pa lopta na desnoj strani, stvara se prilika da se uputi centar šut. Udarac ka golu Partizana i još jedna odbrana Krunića. Kakav je ovo golman, kakav talenat, kakav čovek sa posebnom inspiracijom u ovom derbiju. Ovo je njegova sigurno 7., 8. bravurozna intervencija. Lopta jeste upućena po sredini gola, ali još jednom aplauzi za Miloša Krunića. Ostaje 2-2. Zaista boga derbi kada su u pitanju golovi, šanse, trčanje, velika želja i jednih i drugih. Šteta što su navijači pokvarili ovaj derbi sa dimnim bombama, bakljama, ali i to je deo priče. Bio bi još bolji da su navijači bolji. Partizan napada, 2-2, nerešeno je. Igraće se još najmanje 10 minuta, rekao bih još 15, ali vidjet ćemo, sačekat ćemo šta će odlučiti Ilić. Još jedan start u 16. tercu i šta sada Ilić pokazuje? Penal. Ako sam dobro video ovom dimu, sačekat ćemo protesti fudbalera Partizana, žuti karton za Markovića. Arbitar je, čini mi se, pokazao na belu tačku. Zvezda je bila u naletu. Ko drugi nego Bukari.
Start fudbalera Partizana, da li ga je zakačio, da li je to bilo dovoljno, jeste bilo kontakta, arbitar je pokazao na belu tačku. Biće sigurno bure, biće velikog nezadovoljstva Partizana, Antić je startovao, Bukar je bio u velikom naletu, onako kako on to zna, dobije udarac, ostao na travi. Antić nije imao kud, znate da je mnogo brži Bukari od Antića. Nije se najbolje postavio. Bukari silovito ušao je u bekovski prostor, bilo je kontakta. Arbitar je procenio da je jačina duela bila takva da zaslužuje penaltik. I bit će penal za Zvezdu. 2-2. Možda vrlo brzi preokret, govorili smo o tome da Zvezda nema pobedu i da je potrebna ne toliko zbog titule, hajte da budemo potpuno otvoreni i pošteni, nego zbog imidža, renomea i činjenice da Partizan nije izgubio od Zvezde ove sezone, da Zvezda u tim velikim utakmicama nije bila Zvezda. Jeste igrala dobro u pojedinim utakmicama, ali nije pobeđivala, samo se pobede pamte, ne samo u fudbalu, nego i u ostalim sportovima. Zvezda je sada blizu pobede, igraće se ovde još i ova stanka će se računati. Potrajaće ovaj derbi još možda 15-20 minuta kako je krenulo, ali hajte da budemo usmereni na igru, da ne radimo posao arbitra Pavla Ilića. Penal je za Zvezdu. 99. minut je u toku na golu Partizana. Zapaženi, sjajni Miloš Krunić. A penal će izvesti Zvezdin magiko Aleksandar Kataj. On je preuzeo odgovornost. Arbitar Ilić je precizan. Razgovara sa igračima na ivici 16-terca. Neće dozvoliti brzo ulaženje. Kataj ili Krunić. Kataj šutira, pogađa, 3-2 za Zvezdu. Ponovo je Krunić krenuo na pravu stranu. Levu. Ali suviše precizno. Zaista majstorski je ovo izveo Kataj. I samo potvrdi ono što sam u više navrata rekao. Kada govorimo o tituli Crvene zvezde ove sezone, Kataj je najzaslužniji ako se osvoji uz Kangu. Njih dvojica po 8 golova, u stvari Kanga je postigao 9, da se odmah ispravim. Kanga je najbolji strelac Crvene zvezde sa 9 golova. Kataj u društvu Mijatovića, koji više nije u Beogradu. Mijatović 8, toliko i Aleksandar Magiko Kataj. Možda i presudan trenutak, vidjet ćemo da li će Partizan imati snage da se još jednom podigne, uspravi. Bilo bi lepo da to vidimo i da na taj način Partizan na najlepši mogući pristup najavi ono što dolazi u sredu u polufinalu kupa. Logična izmena u Zvezdi, čuli ste Milunović na terenu, a ulazi i Kraso. Umesto Bukarija koji se umorio, ili će Šerif napustiti, vidjet ćemo. Učinilo se u prvom trenutku Bukari. Šerif Milunović, da, i čekamo sada i izmenu koju smo najavili. Dakle, gledamo i Krasoa umesto Bukarija. Malo je ovo potrajalo, zbunio nas je Bukari, nije želeo da žuri, kao da mu se ostajalo na terenu. Dobio je aplauz na kraju, eto, možda i zaslužan za pobedu, ako bude pobeda Zvezde, jer je zaslužio penaltik svojom brzinom i eksplozivnošću, ali generalno nije to onaj isti igrač iz fudbalske jeseni
kada je pogađao, sada to čini vrlo retko, potrebno mu je baš mnogo šansi, ni večeras nije uspeo da se upiše u listu strelaca. Ali neće mu to, verovatno, ako Zvezda pobedi, puno zameriti navijači crveno-belih. Sada Kraso dobija žuti karton, ne baš fudbalsko ponašanje, nepoštovanje protivnika i dobro je to učinio Pavle Ilić što mu je pokazao žuti karton. Filip Kraso, postoji interesovanje za njega iz Rusije, ali ne verujem da će Zvezda zaraditi mnogo novca jer je malo igrao, a nagovestio izuzetan talenat na početku sezone. Sećate se kako igra u Rusiji na pripremama, kako je asistirao, postizao golove od svega toga. Kasnije malo smo videli, možda je krivica na trenerima, ali svakako je i krivica na Filipu Krasovu. Izuzetan talenat, bez ikakve sumnje. Slobodan udarac sada za Partizan. Udaljenost 25 metara po sredini. Možda je ovo situacija iz koje Partizan može i da izjednači. Zvižduci sa tribina, naravno sa dela tribine ili tribina gde su navijači Crvene Zvezde, ali slobodan udarac koji može možda Natko da pretvori u nešto više. Jeste daleko, Glazer na golu, udarac prema Glazeru, živi zid je učinio svoje, lopta ide na desnu stranu, da li će biti kornera? Čini mi se da hoće. Novi korner za Partizan koji pritiska. Sada je u toku 104. minut, nadoknada 15 minuta, ali bilo je toliko izgubljenog vremena u nadoknadi. Igraće se još. Ubačena lopta prema Glazeru, nije hvatao, boksovao, prebacio na drugu stranu. Još jedan centaršut, sada Glazer hvata na 5 metara. Vrlo važan trenutak. I jedan fudbaler Crvene Zvezde ostaje na travi. Sada Zvezda traži predrag, mislim da je to Dragović. Iskusno je ovo uradio Dragović. Ne verujem baš da je udarac tako jak, ali se polako pridiže, gubi se vreme, Partizan ispada iz ritma. Sve je to deo profesionalnog fudbala. Sviđalo se to nama ili ne, Glazer ima loptu, pored njega Saldanja. Glazer se poigravao, sada će loptu, pretpostavljam, degažirati. Pokušat će da je prebaci u polje Partizana. Nadoknada traje ili traje, već 15-ak minuta. Uživali smo u ovom derbiju, zahvaljujući igračima. Videli smo više golova nego na prethodnom. Možda će golova biti još. Ne zaboravite da sam rekao da bih voleo možda rezultat 3-3. Pa ko zna, možda će na kraju i biti 3-3. Sada Zvezda u naletu, želi Kraso da pokaže ono o čemu sam govorio maločas, da je veliki talenat, da je fudbaler sa izuzetnim sposobnostima driblinga, asistencija, golova. Ali sve to bilo kratkog daha. Tako da Zvezda sada u ovim trenucima, dok se lopta vraća na teren, više razmišlja o protoku vremena, da malo uspori ritam, da izbaci Partizan na taj način iz ravnoteže, iz neke velike želje i pritiska. I za sada Zvezda u tome i uspeva. I sada ćemo pratiti sam finiš utakmice, jer izgubljeno je neko vreme i u nadoknadi vremena. Dakle, treba očekivati ne 15 minuta, nego možda i 18 minuta nadoknade vremena, što je apsolutni neslavni rekord na jednoj utakmici Superlige Srbije. U Evropi je bilo takvih mečeva, ali ovde u Srbiji do sada nismo gledali jednu ovakvu utakmicu. Zaista ne svakidašnji derbi, a možda ključni trenutak, ne možda, nego verovatno i sigurno, u zavisnosti od toga kako se završi.
je 90. minut meča i prekršaj NDI-a na ivici kaznog prostora kada je odgurnuo Kovačević, a potom savladao odlično golmana Krunića. Zvezda u novom napadu, novi udarac ka golu Partizana, crno-beli se brane, a Zvezda posle drugog dosuđenog penala stiže do prednosti od 3-2. I sada Zvezda napada u finišu ove nadoknade vremena. Posle ovog susreta, ako ostane ovakav rezultat, Zvezda će imati 10 bodova prednosti u odnosu na Partizan, a Partizan ostaje uteha da je i u prethodnom derbi odigrao dobro, da je igrao solidno i večeras, da je bio blizu pobede, blizu dobrog povoljnog rezultata. Setimo se da je na prethodnom derbiju isključen jedan fudbaler Partizana sredinom drugog poluvremena, Zvezda tada stigla do izjednačenja, a da je u 90. minutu posle prekršaja NDI je uspeo da postigne taj izjednačujući pogodak i treći gol Crvene Zvezde je apsolutno posledica te psihičke nestabilnosti igrača Partizana. 3-2 u finišu utakmice. Ne znamo koliko će se još igrati, jer je u toku 18. minut nadoknade vremena. Lopta u kaznenom prostoru Zvezde. Stvara se prilika, šta će biti od svega aut za Partizan. Dakle, ne odustaju crno-beli. Loptu ima Kalulu koji će izvesti aut. U visini kaznog prostora Crvene Zvezde biće verovatno dugo ubacivanje u 16 terac, kome odigrati loptu. Na kraju Natko dobija priliku da eventualno uputi centaršut, ne se opredelio za prodor. Evo sada u Usu, udarac slabo je to učinio. Glazer brani. I zadovoljstvo navijača Crvene Zvezde. 118. minut. Ne, 108. minut ili 18. minut nadoknade vremena istekao. Počeo je i 19. minut nadoknade. A sada u samom finišu meča Crvena Zvezda pokušava nešto da dobije sa odugovlačenjem u igri. Žuti karton dobija Glazer, koji je otišao sa mesta prekršaja jer je prekršaj prethodno napravio Saldanja. Onemogućio je golmana Crvene Zvezde da degažira jednu loptu i sve ovo što se dešava sada ulazi u onu konstataciju da smo gledali u drugom poluvremenu, posebno nesvakidašnji večiti derbi koji je doneo više prekida nego efektivne igre. Doneo je mnogo nezadovoljstva u redovima Partizana i među navijačima crno-belih i svakako treba biti oprezan tu na Topčiderskom brdu po završetku ovog derbija. Verujem da će čuvari reda, odnosno policija, imati dosta posla zbog ovog nezadovoljstva i dešavanja u samom finišu derbija. Sada i koškanje na centru igrališta. Izgubili su živce igrači Partizana, što je i razumljivo. Kalulu je bio u duelu sa, ko je to bio u redovima Crvene Zvezde, Olajnika, poslužio se i laktom pa je došlo do koškanja, ali utakmica se nastavlja, nema svoj kraj. 20. minut nadoknade vremena. Loptu kontrolišu igrači Partizana. Sa loptom je Saldanja, blizu kaznog prostora Crvene Zvezde. Prate ga dvojica odbranih fudbalera. Sada jedan Crvene Zvezde. Start Kataja, aut za Partizan. I Stamenić i Kataj su bili tu da onemoguće Filipovića i Saldanju. Vratio se i Hwang, požrtvovano, ne dozvoljava korner za Partizan, već samo aut. Velika borbenost i finiš utakmice igrača i Partizana i Crvene Zvezde. Zvezda ima prednost, iako je Partizan dva puta vodio sa 1-0 i 2-1. Ubacuje se lopta iz auta, ide u kazni prostor. Sudija Ilić još uvek ne pokazuje da je kraj. Još jedan aut za Partizan i još jednom će posle kratke kombinacije lopta ići u 16 tera Crvene Zvezde. Biće to novi centaršut. Zvezda se odbranila, pa lopta ide daleko napred. Istrčava Krunić. Izbacio loptu do centra igrališta. Pavlinić označio kraj meča. Završen je ovaj derbi. Posle 120
minuta igre. Crvena zvezda je na kraju pobedila, ali verujem da i ova pobeda ima malo gorak ukus. Fudbaleri Partizana su opkolili sudiju Ilića, protestuju jer presudan detalj derbija je izjednačujući gol Partizana, odnosno Crvene zvezde u 90. minutu meča. Partizan je poveo u 11. minutu, strelac je bio Paždar. Izjednačio je Kanga posle greške Kovačevića i dosuđenog penala srušen Ivanić na 1-1 u 16. minutu, a potom drugo poluvreme koje je trajalo čitavih 65 minuta donelo je prvo Evrogol Severine u 56. minutu za vodstvo Partizana od 2-1, pa poništeni gol Kataju u 69. Pa onda ključni detalj, prekršaj NDI-a nad Kovačevićem i potom njegov gol za izjednačenje 2-2. I na kraju u 10. minutu nadoknade vremena gol Kataja sa penala, prethodno je zaustavljen prekršajem Bukari. Zvezda je praktično ovom pobedom obezbedila titulu šampiona.